Samo da mi kažete šta se sve radi. Radi se kružni tok. Mi radimo kanalizaciju i vodu, a PZP sređuje ulaz. E šta je urađeno do sad? Kanalizacija je urađeno, radimo na priključku odvoda, a oni rade na... Znači kanalizacija, voda, struja, sve je prošlo? I struja je prošla, da. U ovom delu. Vi ste iz koje firme? Toč. Hvala.